sam sad, krenem nešto da uzimam i ne znam šta mi treba. A, teo si da začaraš ovaj, da začaraš ovaj. Evo da, tražim ovaj. Aj, ubija ta, nažalost nećemo naći, ali naći ćemo vjerojatno nešto u čestovima, u kočecima. Kočecima, nešto u kočecima. Važno. Pa da, bit će super stvari tamo. Nadam se. Super. Dobio sam zaštita, zaštita 2 na dijamantskom oklopu, dobro. Samo da me ne roknu tako lako. E, a napravi, jel imaš, aj napravimo luk da imamo za gasa. I ja sam, gledao sam, možda se napravi dijamantski luk. Dijamantski? Da. Kako? Onaj recept što sam ti ja dao. Da, tamo, tamo. Pa kako, ajde recimo tako. Čekaj, samo da vidim. Čekaj, treba mi šta pići, treba mi nit, jel tako? Tako je. Da, šta piće nit za... Ali čekaj, ali kako prešao dijamant, od dijamanta na kontom, ne znam. Sad ću vidim, samo da vidim, crafting table. Video sam, ali ne znam da se dobro sećam. Ovako, ovako, ovako. Ali praviš običan luk i onda još dodaš dijamant ili šta? E, pa da. Pa ajde da vidim, možda će ovako da uspe. Samo da vidim dijamant. Pa nikad nije bio dijamantski ovaj. Ja sam video, ne znam, da sam dobro video. Možda možda se pravi od onih blaze rodova, od onih što piče od blaze, one vatrine, ne znam. Evo ga, ovaj luk i evo ga dijamant, ne može, brate. Ništa, sad ću da vidim samo. A, odo ja, je super, idem ja da ga enchantujem, brate, od tebe. Ja moram da napravim još ovaj Java, ovaj bre, kako se zove. Ovaj bre, enchanting stol. Imam police, imam knjige, sve imam. Ne pa da može. Samo mi treba da napravim taj stol, ne znam više kako se pravi. Daske treba, 2 dijamanata valjda i obsidian valjda. Valjda. Sam vidim gde sam to vidio, moram to da nađem. Ajde. O, ne bih ja rekao da možda se pravi dijamant. Juče kad sam tražio nešto, onda sam našao, sad kad nađem, sad nikako da ga nađem. Ok, malo da ga promešam. I... I... Udarac 1, ne, seri 30 experience sam ti dao, ti mi daš udarac 1 sam. Evo ga. Au! Evo ga. Znači ne treba ti šta piće nego dijamant. A kako se stavi? Kako se pravi? Isto kao samo ne staviš šta piće nego dijamant. Aaaa. Sad ću vidim baš da li je to istina, jer ovo nikad nisam radio. Nije, brad. O, ne može. A više ovdje na slici pokazuje, ali nije tako. Ne može da... Ej, bi ga... Znači nisam... A, baš ću da pogledam to. Obavezno, prijatelji, pišite u komentarima da li je to moguće. Jer ja sam vidio tu sad sliku jednu. To ću posle ti pokažem. Ajde. Daš da izbacim što mi ne treba i idemo dalje. Ovo, brate, jedi ovo. Možemo da krenemo što se mene tiče. A, samo malo da... Ja kako mi je žao što nisam dobio nešto bolje na ovaj luk. Treba mi strele, brate, moram da napravim strele. Imam ja strele, daću ti još 64 komada. Stvarno? Pa da, imam. E, super onda. Pa, ajde, onda ček da uzem ja ovo što imam, jedno 10 komada valjda imam. Evo, nosim i ja se strele. Ja baš 10 imam. Ajde, dolazim kod tebe, nađemo se kod portala tamo. Ajde. Evo imam i ja luk, dobio... Ajde si ponos strele? Da, imam luk, snaga 2 i nesalomljivost 2. E pa to je dobro, brate, ja sam dobio samo udarac 1. Creeper! Ne da gubim. Ne da pukneš! Dobro. Nemoj. Smrt antropoda 4. Antropoda? I pljačkanje 3 imam na moću. A me kod portala, gde si ti? Ivo, kad si prestigao do portala? Oho, brzi Gonzales, ha. Ja, pa gde sam... Aha, tu su mi baki, super. Evo ga. E, to, brate, mi je super. A imam ja sve. Ček sad samo da ovo namestim. Ekstra, hajmo. Idemo, idemo. E, si ponovno gače da menjaš. Nisam. Ajde mi baš kako je jak, da ga roknem u glavu. Ajde. Da vidim ja, udarac 1, brate, imam. Evo, dva puta ga roknem i nema ga.
A ja moram broga mi tri puta. Eto, u lavu još. Vić ti. Usamo da me ne gurnu u lavu. Da, pa čuvaj se. No dobro, ovaj mač je jako dobar. Imamo, treba sam poneti možda onaj mač što je imao oštrinu 2. 9,5 moj udar bio. E, da, ja sam mogu da ponesem bolji mač da ga začnem, da nemam experience. Prokletstvo imam 4, pogled, vatre 2 i pa dobro. I e pa to je vatre, to je jako dobro. To ga zapada. Evo ga, tu smo na mostu. Ponovo. Idemo. Sam pazi, ovaj magarac donosi za nama. Jeli, čekaj, nema tu ništa, pazi, ovdje je lava, brate, pazi da ne padneš. A da, pa dolazi sa nama ovi magaraci. Ma ima, brate, tu je tvrđava, ajmo samo, a, od ozdole ima, a, bila je ograda, nisam siguran, pa mora tu nešto biti, ajde da kopam dole da vidim nešto. Na moj da padneš. Da li ima tu prolaz, nema ipak, i ne, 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 pazi da ne padneš kroz ove rupe. Tu sam, tu sam. Čekaj da je zatvorim. Pa trebalo je ovdje nešto bude, čekaj bake da stavim. A da, pa ja ću tu da stavim da znam a gde idemo, ovako idemo, ajmo prvo levo da idemo, ajde. Ovako. Ajde. Idemo prvo levo. A u, ja sam 27 bake, pa kako tako. Evo, kvarc, a napravio sam ja, evo ti, evo. Čekaj. E, gledaj ovo, evo gledaj ovo. Gde si? Gledaj ovo, šta je to? Jo, pa to ti je Blaze. Au, čekaj. A nemoj da te vidi, čekaj da idemo zajedno da ga ubijemo. U stvari, a, im, ako ima Roku jedan, ima ih više, ima i spawneri tu od Blaze-a. Ugle, ovo je gađa sa vatrom. Pa da, uzmi, uzmi luk. Uzmi, roknuo sam ga ja mislim. Ja sam jedan ovaj experience dole. Ne vidim ga. I utko da igramo Call of Duty. Ero ga tamo, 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 leđa. Ja roknuo sam tebe. Vid opet stao pored mene. E, nemoj toliko da me pogodiš više, a skidaš mi mnogo help. A bio se, a skloni se onda kod mene, a zbog toga. Na jedi. Onda jedem nešto, ubit ćeš me na kraju. Ja tebi. A gde su ovi? A gore su, ajmo mi da vidimo šta ima gore. Pa nema ga šta ko... Uj, uj. Ovdje mora da je spawner. E pa to baš je... Pazi, oni mogu da letu. Vidim se, ja ne sam da izađem. A nisu oni toliko... Ma jesu opasni. A ne to nego zapali, te ti si ušao u vatru. To ubio sam ga. A pazi da dobijemo ovaj blaze rod, ovaj štapić vatreni. Ti nuništi ovu vatru. Možemo da napravimo dobre stvari. Od njega možda napraviš onaj chain oklop, onaj od, kako se zove, našem, po naški. U, brate, koji ti kramp imaš. Pa gledaj ovo. Ajde da pokupimo ovo, idemo opet dole. Ajde. Izgubit ćemo se ovdje gore, brate. Ja ga zove. Da lijepo markiramo put. A gledaj, ne napadate posle nekog vremena, onda zaboravi kao. E pa, ovo je pećina, bre, gledaj. Ču me na pećinu. Vidiš ovdje, vidiš ovdje ima neki put. Pa da. I gledaj šta sam, što, u vatru, šta? Pa gledaj, to je to, taj štab. Gledaj, dobio sam plameni štab, a šta mogu s njim gledati? O, pa dobro je to. Možeš da napraviš oklop, a i može još nešto se napravimo. Opet dole ako hoćeš. Ko to gađa? Šta bi se svađao međusobno? Ajde, idemo, tu desno ne možemo. U stvari ne, to je lava. Idemo onda pravo. Ajde. Čekaj da markiram put. Da li su neko iza nas, nema. A, tamo ulazimo negdje. E, kada je ovo bio samo most? Pa izgleda, brate mil. Ok, ništa je da se vrnemo, onda mora tu nešto biti. Čekaj, evo tu samo da se popne, da vidim šta ima. Ajde. O, brate, alo bre! Nema ovdje ništa. Tako pogađa, glupo. Pazi, ovo je nešto ljutno tebe. Na mene. Nema ga više. Mora biti ovdje neki, neke pečine, u stvari ove pečine. Neke... Ne, one neke pečurke ovdje.
A dobro, to je pečurke, znači napolje. A, ajde da idemo nazad i da idemo tamo desno onda. Ajde. A morat će ovaj kram da popravi, neće ko više ne bude vistiti. Malo ima, to će kući, kad stignemo. E, ne možda zbrojaš da jedeš. Da, da. Znači, udali smo... Oooo, beži, beži, beži unutra! Wow! Ne, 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 ne. Ne, ajde crkni šta sam. Ne, molim te. Jo, trebali smo vodu da ponesem. Ne možeš vodu da poneseš. Kako ne može? Mislim da ne može, nisam siguran. E, vidi, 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 vidi. Može sutra da siđemo dole, ha? Da, da, hajde da markiramo samo put. Ajde, beži zombi odavde. A, da. Tako. Sa ovim učinima ćemo da siđemo uopšte. Ja imam ovo. Čekaj, u Rikers. Pazi samo da ne padneš, brate. Jao, šta će kostur ovdje? Ovo. Ajde sad ću da napravim stepenicu. Ajde. E, evo, siđi. E, lepo. Možemo ovako. Ako nađemo ove čestove, delimo. A vidi ovdje ima dole jedan put. Jo, gledaj, šta su ovdje crveno? Šta je ovo crveno? Gde si išao, levo ili desno? Ovdje, ovdje. Vidim ovdje crveno dole. A da, to su one pečurke, pokupi ih. Jo, pazi! Pazi, Blaze! Gde se uvijek uplašimo dole, ne znam. Gotov je, evo dobio sam ja ovaj rod. Epa. Uvijek se uplašimo njega, ne znam da. A ne znam tačno šta možeš od ovog da napraviš, a samo raste na Soul Sandu. E, dakle. E, ovdje mora da bude ovaj, kako se zove, ove spawnere, čuli se. Ajmo tu levo. Ajde. E, evo ga spawner. E, tu je lava. Evo kako volim ove tvrđave, brati mili. Ajmo... Izgubimo se svakih. Ajmo, čekaj, ajmo levo. Ču mi znati da se... E, zombi, zombi, zombi. Usi, koji onda je... Čekaj, ne smije došli šta radi. Jel ima tamo nešto? Ajmo onda gdje smo, ajmo tu gdje si otišao. Ajde. A to je bio samo zombi, gdje sam išao. Evo su gore neke stepenice. Evo bio sam ga, super. Ovdje nema ništa, gore. Ima samo kvarc. Gdje si ti gore, aha tamo. Ima tu neke stepenice. Uvalje mračno ovdje. Aaaa. Gdje ovo budem renderovo, da li će ljudi da vide nešto? Stavi baklju. Ano, stavi u Vegasu, ono da, ono, ti osjetiš sliku, ono. U Vegasu. Sona, zašto su oni Vegas Pro 13 zamrači video? Odnosno. Baš se vidi ono u nekim. Baš sam puno ovo kvarca ovde našao. A od toga šta može se pravi, jer to već rasta. A može da se napravi ovaj brek kako se zove. Ja sam kompas voda. A, ne radi kompas voda. Vidim. Okreći se na svoj strani. Može da napraviš, jao, pazi Blaze dole. Gotov je. Može da napraviš, čekaj, još jedan, ali gdje? Ne vidim, može da ovdje. Čekaj, odavde su mi došli, ajmo onda čekaj da markiramo, brate, da se ne izgubimo. Bilo bi lepo. Sviđa šta ima ovdje. E, a znaš ako... Evo ga još skladica. Ju, evo spawner, evo spawner, evo spawner. Ovdje, ovdje, ovdje. Ajde, dođi, pomozi mi. Evo, evo, tu sam. Samo da mene poglede sa vatrom. Ne je bilo baš... Ajde, ajde, ajde! Ajde ti ih ubi, ja ću spawner! Ajde, ajde. Super. E. Ovaj, a možeš od kvarca napraviš ovaj bre, kako se zove ovaj blok? Tri plamen štapa. Ili kako se zove? Možda napraviš, evo ovdje je kvarca, ima samo da se ne izgubimo, brate, nećemo moći više da se vratimo. Možda napraviš ovaj bre, kako se zove ovaj blok? Jo, ho, ho, koji put? Ja rekao ti si poginu. Ne, pogađi me. Ovo je bre marmor možda napraviš od njega. Mnogo lijepo, ono beo kamen. A znači odavde smo došli, ne, odako smo došli, ne, idemo vamo. Znači ajmo, šta ima ovde? Da ništa, ajmo da nastavimo onda ovde ovako. Ajde. Evo ga još jedan spawner. Ajde požuri, nema nikog ovde. Tu sam, tu sam. E, super. Malo nešto daje spawner.
Pa ne znam, a možda smo podijeli taj experience. Opa.